komšinice. Rekao sam vam da će sve biti u redu. Još samo malo rehabilitacije u banji. A bit će, gospodine Mile, kao novo. Jao, komšija, mislite? Pa vi ste veliki optimista. Ko zna da li će on ipak da dođe ovamo? Kako mislite da li će dođe ovamo? Pa gde bi išao nego u svoj stan? Pa rekla sam vam. Ja malo pa viđam njegovog unuka kako dolazi ovamo. Te luftira stan, te mu treba neka sitnica. A vi mislite da to ima neke veze? Pa nemojte vi sad kao komšinica Katarina. Kad god joj nešto kažem, ona ubeđuje da to nije tako. Pa dobro, Katarina često shvata stvari malo drugačije. Ona ne može da zamisli da neko može da ima neke prikrivene namere. Pa jeste, tako je lakše. Nije, pa kad se to desi, onda drugi to rešava. Čekajte, vi stvarno mislite da bi komšija Mile išao posle banje da živi kod sina? Pa nije to baš tako lako, ipak je on navikao da živi sam, teško bi se privikao. Pa gde će da živi? Oni će da ga ubede da je zgodno da živi kod njih, pa će u ovaj stan da ubace unuka i ako mu se to desi, dobro je prošao. A znate, komšija, u tom stanu je živao jedan drugi komšija koji je posle otišao u starački dom. On nije imao dece, ali... Pa znam, sjećam se komšija Stanislava, ali čekajte, gde vi odoste? Pa sad ste bili sa mnom kod gospodina Mileta, videli ste da se on dobro oporavio, već hoda sa štapom. Hoda, ali ja pravo da vam kažem, nikom ne verujem kad su stanovi u pitanju. I rođeno deca mogu da vas iznevere. Ne znam šta da vam kažem, komšinice. Sada da gospodin Mile ide, da se privikava da živi sa sinom i sa njegovom porodicom, to bi bilo jako teško. On je navikao jednostavno. Ljudi u nekim godinama, pa i kad su mlađi, teško mogu da se privikavaju na neke nove situacije. Pa šta biste vi radili, recimo, da sada morate da živite sa ćerkom ili sinom? E, ali zato su se moja deca obezbedila da se to ne desi. Oni staju, sede tamo u tom belom svetu i meni treba 1000 viza da stignem do njih. Zato sam im rekla, ako hoćete da sedite sa mnom malo, vi dođite. Jer ja, dok mi je ova pamet, nikud iz svoje kuće ne idem. Razumem i hvala Bogu da ste zdravi. Znate, teško je kad se čovek razboli. Pa to ste u pravu, ali opet... Jeste vi razmišljali možda kad gospodin Mile dođe sa te rehabilitacije iz banje, da on dođe da živi ovde kod vas ili da on ode u svoj stan, a da vi pređete kod njega. To bi bilo najbolje rešenje. Ma to ne dolazi u obzir. Kako crno rešenje? Ne može tako. Pa vi onako već živite zajedno. Mislim, deli vas samo jedan sprat. Šta to znači? Ovako bi vam bilo zgodnije, bio bi vam stalno na oku. Što, mislite, samo jedan sprat nas rešava? Pa taj jedan sprat mnogo znači, znate. Svako ima svoj red i mir. Drugo je to kad vi nekoga obilazite, a drugo kad vam je neko u kući pa prinesi, donesi, e to ne može. Moja samoća nema cenu. Nedostajeće mi Mile, to je tačno. Ali mi ostaju i moja deca i moji unuci, pa ne žalim se, živim. Moja samoća, kažem vam, nema cenu. Neće razumenka da skače za svaku sitnicu. Meni sad u ovim godinama treba neko ko će da mi skače za takvu sitnicu. Znate kako je? Ja kad hoću, ja kuvam. Kad mi se jede nešto slatko, ja zavučem ruke u vanglu. Kad mi se šeta, ja šetam. A drugo je to kad imate nekoga u kući, onda morate da vodite računa o njegovim željama i potrebama. Ja samo mislim da bi vam tako bilo mnogo jednostavnije. Kaže vam, bio bi vam na oku stalno, lepo bi se brinuli jedno o drugom. Pa jeste, ali znate kako, nema smisla da živimo u istom stanu, a ni zbog sveta. Šta vas briga za svet ako je vama lepo i ako vama tako odgovara? Ma, šta kažete, zgodnije mi? Pa nije mi zgodnije, komšija, da vam pravo kažem, ali ipak mi je zgodnije, eto tako. Pa dobro, ako vi tako kažete, eto, to je rešenje.